Sad, Gari, dobrodošli u novi video. Danas, kao što vidite, se vraćamo u drugu epizodu, mislim, ovaj, ovom se dvom GTA 5, oput imao moj plavi bus, mislim da je prošli put bio plavi bus, ali je bitno, sada je linija, mislim da je on prošla bila linija, ta linija 5, ako sam prošli put rekao linija 7, to je greško, ovo je linija 7, prošli put je bila linija 5, ću da bi naravno pojete taj like, subscribe se na moj kanal, uključite zvonce, a mi ulazimo u autobus. Čekaj da promijenim lice, tako. Franklin, da će on, on će na zadnjem vrata, evo, ulazi i on. Franklin će biti moj putnik. Moram polako da skrenem. Evo, ovdje ćemo da skrenemo. Znači, ljudi, ovdje ljudi sami otvaraju vrata. Gari moj. Oni trebaju da sami da otvore vrata, ja ne mogu ništa da im otvorim. Čekam, niko da uđe, niko ni da izađe. Tako da krećem dalje. Sada idemo pravo, isto kao prošli puta. Slično onoj liniji 5. Samo što je sad linija 7. Biće nešto drugačije, čak neće biti isto. Idemo jako zabavno, pišite u komentari koliko želite da nastavim s ovim. Čekaj, tako. Ajde, ko želi u moj autobus, neka samo otvori vrat. Čekam, odbijam kameru, šta se dešava iza nas. Ništa. Čuven tramvaj, okej. Ništa, idemo dalje. E, sad sam vidio ovu peticu. A ne, autobus peticu iz prošle video. Vidio, što ga zakačio ovaj. Kamen, ovog servona. Sad mi koliko se, meni čini trebamo da skrenemo, da. Sad skrećemo, idemo skroz tamo pravo. Znači mi otprilike da, samo malo pogledam mapu, znači trebamo ovako pravo. Onda skrećemo ovde i prolazim pored ovog salona, da. Zapamtio sam. Evo zeleno. Super, skrećemo. Skrećemo i krećemo. O, zeleno. Super. Uključit ću se u ovu traku. Kako bi mogu da ostanem na stanicu. E, ljudi ko želi u autobus, nek samo otvori vrat. Ili nek meni kažu da otvorim vrat, mislim oni trebaju. A da vidimo sad opet kameru malo iza mene. Dobro, niko duđe, niko ni ide izađe. Franklin, je ti zabavno? Vidim, on uzeo da pije neku kafu, milkshake, što je god uzeo. Franklin, on se izgleda sviđa vožnja. Sad moramo da čekamo. Čekamo i čekamo. Evo, vidio. Evo, znači, ja mislim da je ovo čak i isto kao na linija 5, da, samo što ćemo sad ovdje da skrenemo desno. A linija 5 išto tamo još pravo. Koliko se ja sećam. Jo, što da gleda, je čao. Mi onda trebam da skrenemo tamo, a moram da vidim kako da ne zakačem ovaj semafor. Morat ću u ovoj kameri da skrenem. Vidite, znači sve isto kao u ovom ću u 2. Samo što u GTA 5. Možemo da menjamo kamere i sve to. Evo ga naš dragi Franklin tu upije milkshake. Ili kafu šta god da je naručio. Njemu se stvarno sviđa vožnja. E sad najveći problem to što sam se ja ovdje nabio, sad ne mogu. Čekaj, ne muzika. Nemoj. Tako, slučajno se ovo desi. Ajde. Ja mislim da u ovom ću 2 nema radija. Da, to je jedina razlika, nema radija u autobusu. Evo, tu ja skrećem. Uuu, kočin.
Da, i onda je pravo salon tamo, mislim, ovaj frizerski salon. Da, malo sam omaši, ali ne veze, zapravo tu i trebamo da skrenem, moja greška. Evo ga, još jedna sedmica. Ne, ja mislim da ovo je desetka zapravo, ne znam. Sedmica ili desetka? Da, sedmica je definitivno, jer je zapravo da će ovaj beli u mene, kad je meni zelen. Mislim, može njemu zeleno, ali treba obično da pusti ove što idu pravo. Skoči. Moram malo da se odaljim od njega da se ne slipam. Ja idem još pravo, tako da u ovoj sam traci. I ovo što sam penjeti autobus. Ej! Ljudi, ovi ljudi su se već prepali, kao da ćemo da se sudarimo. A Frem Fino je će on opušten tu pije kaficu ili to je to. Imamo ovo živancija, malo da skrenemo ovdje. Ajde, ako nije to ta traka, ipak ću da idem pravo. Čak, ako sad ovaj autobus krene desno, znači da je sedmica. Uči, ako skrene levo ili nastavi, mislim, ako skrene levo, onda je desetka, ako nastavi pravo, petnestica. To su brojevi za autobus. Tako. Ljudi, vi naravno platite like, subscribe se na kanal, uključite zvonce, znači jako brzo rastemo. Ko hoće sub za sub, nek napiš u komentaru, ja čitam. Gdje komentare? Aj, više se. Ide pravo, znači onda je 15-ica, levo ide 10-ka. Ok, ovo je put za sedmicu. I ovdje verovali ili ne, ovo je mini stanica. Tu, pa ko otvori vrata, otvori. To možemo reći da je privatna stanica. Što se uključio alarm. Neko sigurno udari auto na parkingu. Nisam ja. Ok, nikad uđe, nikad nije da izađe. Evo još jedna sedmica. Pazite, ćao. Prolazimo pored ove banke. Ovo je fleka. Ja mogu da vam pokažem na mapi. Evo tu je ta banka fleka. Ja možete zapamtite kao ako vidite ovaj tu butik. Samo produžite ovako pravo i evo tu je banka. Neko pan je primjer po ovom kružiću. Ima puno. Znači se to vidi. Sužalost, ja mislim da to ne može se opljačka, ali okej. Neću sada da rizikujem. Sad ja trebam da nastavim pravo. Da ja idem pravo. Onda idem tamo na kosinu, tamo vidite u donjem levom uglu na mapi. Onda se vraćam tamo i... U stvari ne, pređem tu u kosinu, onda se vraćam dole i... Tako. Ne ozim, ja sam skroz oboravio. Ali okej, sad ću se. Jako velika šteta to što nemamo one strelice gore, kao... Ti pomogne ako si početnik nekog autobus, pa ne znam da ideš. Sad idem pravo. Uoči. Vidim što se dešava oko nas. Okej. Ej, čekaj, ovdje nešto, ništa. Ljudi, vi naravno pišite u komentare koliko želite da nastavim ovaj serijal. Znači, ja bih volao da nastavim ovaj serijal.
Znači, stvarno mi se dopada. I hoće li više zeleno? Šta se dešava tu? Vid, ništa ne. Ja idem u rekord. Tamo da preteknem. A da što? Tako. Vi ćete mene da zezate sa tim semaforima. Sljedeća stanica je tu negdje u blizini. Sad nema sedmice iz nekih razloga, iz nekog razloga. Ali treba tu da bude, vidite tamo ono autobusku stanicu sa druge strane. To je bila mala greškica. To se desilo i u prošloj epizodi, znate. Ne, stavit ću ga ja tamo za garažu. Za garažu. I ja sam ga slupo, nije da sam ga malo slupo, ne znam. Nebitno. Nebitno, ljudi, to se dešavalo i u Omsiju 2. Eno je tamo stanica, eno je sedmica, vidite. Tamo što čeka na stanici. Evo krenule. Jer to je ladno duh sedmice, nešto mi jako čudno skreće. Pita on pokupio sve putike, vidim da on može neko želi da izađe. Gleda ne želi, tako da krećem. Što se dešava tamo iza? Vidio? Vidi, ovaj autobus definitivno treba za garažu. I ovo me ogreba ovaj lik. A, jer više hoće zeleno, evo. No, beži, beži. Vrati. Ja sad trebam tamo pravo pa da skrenem na neki most koliko ga uopšte ima. Šta me bre nešto gore, ništa, okej. Evo da je zelen. E tamo je stanica, kao što vidite. Tamo je pravo skroz, smo se nadao na prvo sedmice nije pokupila ljude. E, ima nekog. Ko može i zakasnio na sedmicu. Ovo prvo, mora da vas je na drugo. Hajde, uđi, slobodno. Niko da uđe, niko ne da izađe, okej, kreće. Vuh, vidi udari kamion ovog. Morao sam da se izvuču nekako. Treba da skrenem tamo. Ti ne voliš da mene pucaju? Što mene, brate? Nekog razloga mene pucaju. Bože, još me i razbili staklo. Nema veze. Brzo, brzo, brzo na žuto da prođem. E da, ja idem pravo, to mi je zeleno. Sad. Se naloži. E vidi, zeleno opet. Nice. Evo ga CJ onaj. CJ ipak nije mrtav. Možda to nije CJ, samo se lik maskira da liči na CJ-a, ko zna. Svakako jako liči na CJ-a po meni.
Ali da li ja sad trebam zapravo da idem pravo ili... Da, levo, levo trebam. Jako malo imam stanica što se sigurno smontali. Jo, vidite sad tamo zeleno, namerno meni. Neće da bude zeleno. Ja zovem je sad crveno, za mene zeleno. Super, hvala. Aj brže što malo. Priznite da ova, da ova linija 7 linija, mislim da ovo što pričam, malo duža. Evo da je neka rezervna stanica. Tu sad ko hoće da otvori vrata, neko otvori. A dobro, niko da izađe, niko ne da izađe. Krećem tamo da se ukrcam. Ovo trapi. Ma šta, crveno, odmah i beži. Neću slušati ovo pravi. Sad opet skrećemo ovamo. Onda ovako malo zaobiđem. Sad se vraćam. Ja sad skrenem tamo na pogrešno. Evo. Tako. Brzo, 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 požuri dok nije crveno. Dobro, ko žuto. Ne. Ne. Tako. Sad trebam tamo za levo da skrenem. I onda... Daj. Onda je tamo kraj. Jako malo ima stanica. A neki su čak i rezervne, privatne, kako bi to rekli sad. Nebitno. E, ovdje mi je stanica. Tu staje autobus. Franklin baš uživo izgleda. Popio ono kafu. Više ne. Dobro, niko duđe, niko da izaći, tako da idem ja ovdje. Sada krećemo lijepo. Ja sad znam da svi idemo pravo i to je to. E, čekaj, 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 za mene zeleno nije. Onda neko nije za mene, pogledam kameru. Nije, okej. Super. Znači ovdje crveno, a nama zeleno. No, a ipak čovim zeleno. E, super. Tako. Sad ide gas. Alo! Si lud ti! Aj, dobro, nek više bude zeleno. Tamo je još jedna mini stanica. Kreći. Tako. Sad kako ja sad uđem u ovu stanicu, moram u ovom kamerom. Ništa, Franklin, da li ti ovdje izlaziš? Što vidim, ovdje je nešto žuto. Sad niko duđe, niko da izađe, a još malo ću sačekati. Ne, neće ti izađe. Dobra, idemo dalje. Evo ga, krećemo. Uuuu.
Ok, evo, odavde smo počeli, koliko se sjećam i tamo smo skrenuli, jest. Tako. Ne. Malo je falilo da ga tresne. Gdje je tu zadnja stanica, vidite? Krećemo. Vas krećemo desno. Sad ovdje skrenem. Lagano. Evo ga. Ovdje je jedan autobus isto. Tu. To je koliko se meni čini petica. Da, petica se tu najčešće parkira. Koliko ja znam, da. Sad moram, jer sad moram ovu kameru već. A, udarila sam kutije. Polako. A malo nazad. Evo ga. Franklin, kako će sad ti da izađeš? Franklin je ostao u autobusu, jer tako? Nije, evo. I on izaš. Izvijeti, Franklin. Evo. Či tako je izgledala naša vožnja. Brat. Brate, mili. Ko je ovo bus dao, ovo je definitivno petica. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, koliko da se lajkite video, subscribe da se mi tamo, uključite zvonce, a mi se uđu na sljedećem videu, čao!